klip. U današnji klip ćemo da pokažemo moj auto. Daljinski. To je ovaj Audi R8. Znači, on je sav, brate, iskršen. Znači, pola delova nema sa sebe, ali i dalje radi. Starije je oko, ja mislim, oko 2 godine, tako nešto. I još radi. Ovdje sam si ja potpisao Alen Gaša. To je bilo kad sam ga još uzeo. Ovaj smiley sam ja zalepio. I sad ćemo malo da snimamo kako on driftuje i kako se on vozi i ta sranja. Ako niste primetili, čekajte, sad ću vam pokažem. Ima svetla ovdje. Ima i pozadu. Sad ću ja negdje kameru da postavim i da ja snimam kako da vozim i posle ćemo malo na ulicu isto da idemo. I tako. I evo ljudi, postavljamo mi kameru. I sad krećem. Sad ćemo da driftujemo. Kako ćemo da driftujemo? Skinut ćemo gume. Gume ćemo da skinemo. I driftovat ćemo. Ali ne može, slabe su malo baterije, nisu to dovoljno baterije za njega. Ja sam stavio neke bilo koje samo da bi snimio klip, ali snimit ću klip kad budem driftovao. Stavit ću one alkalne baterije, one najjače. Njih ću da stavim. Inače ide ko lud. Ja ga vozim jednom rukom. Inače evo ga daljinski. Dosta iz rešetka. Auto će sad 3 godine koliko je star, znači ja sam ga kupio u Nemačku, 25 € sam ga platio. Felna je neki.
Ima ksenon svjetla led. Ajmo malo na ulicu da ga ozika. Ljudi moji, pre nego što krenemo, malo ćemo da zezamo mačku. Evo ovu mačku tu. Mec, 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 na mec, mec. Na mec, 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 na mec, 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 na mec, mec, mec. Opa. Dobro, to je nebitno, idemo na ulicu. I ljudi moji, auto su se potrošili baterije, kao što vidite neće da ide. Tako da drugi put ćemo da snimamo drift sa jačim baterijama i pokazat ću vam kako on ide na ulicu. Ja vidite. Znači ja pritiskam i ne ide. Čekaj da vidim. Na, on stoji. Tako da nije prekinut. Ništa za to je bilo to što se tiče ovog klipa, mislim da mi se sljedećem klipu. Tako samo da vam javim, radit ću room tour večeras. I sutra ću da praćim. Ćao.